Ovako, snimit ćemo jedan zanimljiv video u čemu se radi. Znači, često pri proveri nekih uređaja, odnosno većinom napajanja, kao na primjer ovo, moramo da ga opteretimo da vidimo da li to sve radi kako treba ili ima nekih problema ili tako. I uglavnom, znači, davno, davno sam nabavio neku ovakvu neku šemicu koja je veoma kvalitetna i dobra, ali eto, znači 30 godina je trebalo i sve je tu spremno, ali do sad još nisam sastavio i inače jedan prototip je radio u firmi u kojoj sam radio, znači 90-ih, a ovo je bilo predviđeno za kuću, ali eto nikad do sad da ga sklopim i da radim. A, zbog čega? Uvijek ima nekih problema, te ožičenja, te u što ću da stavim, te... Trebalo nešto jednostavno. Ovo je stvarno kvalitetno, znači u principu ima jedno kolo 3-2-4 operacioni pojačavač gde u sebi ima neke oscilatore i razne stvari i uglavnom ovaj uređaj opterećuje, da kažem, napajanje četvrtkama, trouglostim signalima i sinusoidama. Znači ovdje ima preputnik sa kojim se podešava s čime, kako i šta će raditi i na samom izlazu imaju više tranzistora. Znači ovo je bilo u pitanju 2N3055, znači oni su negde oko 15 ampera 1 pa puta 1, 2, 3, 4, 5 komada i uglavnom to je bilo nekako robusno ovo ono, pa sam ja hteo nešto na svoj način da odradim. I da, ovdje ima kontinualno, znači samo potencijometrom da se ono jednostavno da se opterećenje podesi. Tako da sam ja hteo da iskoristim od tih silnih tranzistora ovako neki modul, koji je tranzistorski modul, ovdje ima dva tranzistorska modula u jednome. Ovako je neka šema ako se vidi. Uglavnom nekih, ova je od 100 ampera, a 500 volti. Ako dobro vidim, u principu ovdje imam još jedan koji je malo jači, da kažem, ovaj ima, znači 150 ampera 1000 volti i 75 je pojačanje, to jest na bazu mora da se dovede određeni signal, ako bude mali bit će veliko grejanje i ostalo, ali uglavnom za ove naše za naše korišćenje ovo su jako velike i struje i naponi, znači mi možemo da koristimo svoje neke tranzistore kao ovi što su 2N3055 pa da ih paralelišemo pa da im dodajemo možda i neki predpojačavački tranzistor zbog pojačanja i ostalo, u principu možete koristiti bilo šta imate da bi napravili tako nešto. I uglavnom ovo nikako da se namesti, sve je komplikovano, te treba napajanje, te treba ovo, uvijek neki problem da kažem. I uglavnom 30 godina je trebalo da sazori nešto. I uglavnom šema je neka najjednostavnija ovakva. Znači, ovo je... Ovde se priključuje napajanje koje se opterećuje, ovde je, da kažem, neki instrument koji će nam pokazivati volte i ampere i ovde je ovaj modul, odnosno tranzistor, koji ćemo pomoću potencijometra da ga otvaramo i u zavisnosti koliko je otvoreno, on će toliko da opterećuje. Znači ovo je nešto najjednostavnije i ne treba nam nikakvo napajanje, ne treba nam ništa posebno. Samo da kažem jednog modula, jedne sijalice i, na primjer, potencijometra više obrtnog, koji je malo jači, i jedno kiloma otprilike ja sam stavio. Sijalica je ovde jako mala, se vidi, znači 12 volti, 1,2-3 vata, i ovo je
da kažem ampermetar i voltmetar. Modul je ovaj, to su unutra zgužvani naši tranzistori silni i postavljeno na hladnjaku, nema ventilatora jer ne planiramo da ga profesionalno koristimo, znači i ovaj instrument nije toliko precizan i tačan, ovo nam je čisto orijentaciono da opteretimo nešto, da vidimo da li radi, da li ne radi, može čak i akumulatori da se opterećuju. Pošto instrument radi od 3 volta pa na više, tako možemo da i ovaj proveravamo, znači, napajanje od 3 volta koji su pa do, znači, onih koliko smo ovde, 1000 volti ili šta ja znam, ali ovaj instrument, sad smo ograničeni samo s ovim instrumentom, koliko ćemo moći da radimo. Znači, u principu možemo da proveravamo baterije, znači one su 3,7, odnosno 4 volta i ovaj instrument može da radi i vidjet ćete da, znači, možemo ovo direktno da opterećujemo i da proveravamo naše baterije i da ih praznimo strujom kojom hoćemo, dokoliko hoćemo napona i posle da ih punimo i ostalo. Znači, ovako. Ovo je sad trenutno prikačeno na nekih 13 volti, znači ovde možemo da povećavamo napon dokoliko mi želimo, znači čak 27 volti, nebitno je. Ovde možemo struju da ograničimo, ja mislim da je sad stavljeno na 20. Mi smo prikačili naše, znači plus minus, znači žica ide direktno na kolektor emitor i ovde imamo, znači, sad da pratimo šta se dešava. Znači, kada povećavamo, ovaj trimer polako okrećemo, vidimo da struja počinje da raste. Znači, ovaj instrument je ograničen do 16 ampera, a, na primer, mi vidimo da ovo ide, kada opterećujemo, i do 20. I ovde se ugasilo, pošto je zaštita proradila. Znači, idemo do 20 ampera. Ovde pokazuje 16, pošto instrument je ograničenje instrumenta, ali mi ćemo da proverimo da li to stvarno prolazi koliko. Znači, stvarno prolazi 20 ampera. Sad ćemo smanjimo da se, jer ovo se, mada ne grije se nešto pretrano mnogo, ali u principu, pošto nemamo ventilator, vodimo računa koliko je grejanje. Ipak 20 ampera je velika struja i 27 volti, 28, znači to je jako velika disipacija. U principu, znači, nećemo više da koristimo tako velike, ali šta nam ovo dobro doće. Znači, kada imamo, evo sad ne radi, znači uređaj je sam nezavistan, imamo bateriju, da li možemo nju da ispitamo, smanjili smo ovaj potencijometar, većinom treba da bude smanjeno zbog naše sigurnosti, znači da ne ostane maksimalno otvoren. Sada smo povezali, pokazuje nam da je 4,2 i ovde neka struje, koliko je struje tačan, znači 40 mA, ali ne verujem da je toliko, nego je 0. E sad, lako povećavamo, okrećemo potencijometar i pokušavamo da opteretimo ovu bateriju. Evo, sad kada vidi se kako je opterećujemo, znači 200 mA, 300, znači čak evo ga, jedan, ovo baterija da nam 1 amper, da nam i 2 ampera, znači ovo baterija sasvim solidno napunjena i
možemo da opterećujemo, to je da je praznimo strujom koju mi želimo. Tako da je ovo sasvim solidno, znači da radi čak i na bateriji. Znači kad isključimo, vidimo da to više ne radi. Uređaj je sasvim solidan, da kažem, za neke osnovne one, znači, provere, kad nešto opravimo, da opteretimo, znači moguće čak i akumulator da se optereti, da se vidi koju snagu može da da, kao ona amper klešta ili ne znam i ja. S tim što bi trebalo onda da ugraditi ovde jedan ventilator, ipak ovo malo se hoće da se greje, jer disipaciju ima, normalno mora, zavisi od snage, mora da. E sad kažem, ovo je malo komplikovaniji uređaj koji će izgleda još čekati koju godinu da se reši kad imamo ovo jednostavno rešenje, ali znači ovako je neka jednostavna šema. Zašto sam iskoristio ovde sijalicu na kolektor emitor napajanje, to jest otvaranje? Zato jer ako se stavi bilo koji otpornik, a ovde se menja napajanje u velikom rasponu, dobit ćemo da se teško otvara ovaj tranzistor. I ovo je najsigurnije, znači postavite sijalicu, ona ograničava na primjer do 1 ampera, koliko je, ovde je 5 ampera bazna struja maksimalna, preko toga se oštećuje ovaj tranzistor, znači sijalica može da ide do tih 5 ampera, ali koliko ja vidim uopšte ne pali, čak i ovo malo od 1,2 vata, uopšte ne sija, znači ne pali je, ima dovoljno struje i čak i preko ovoga neoštećeni trimer, tako da to sasvim solidno radi i veoma lepa spravica i korisna, da kažem, pa i zadovoljno sam što sam napravio i što mi je trebalo 30 godina da to sazri. Ovo je više obrtni potencijometar, znači to je to jedna bitna sitnica. Zašto? Zato što je lakše se podešava potrebno opterećenje. I to bi uglavnom bilo to.